Čovjek, čestitam na sjajnom uspehu, vi ste među prve četiri u Beogradu. Tara, malo si bila neraspoložena kad si izgubila, video sam, ali si u tenisu četvrta u Beogradu. To nije baš loše, nije u pikadu, nije u gađanju glinenih golubova. I kakvi su ti utisci ovde sa turnira? Pa, mnogo mi se sviđa i teren i klub da se igrao. Lepa organizacija, možda se nekim mečima mogla malo bolje, ali sasvim zadovoljna sam. A u finalu, u meču za treće mesto, šta misliš da je presudilo? Ne znam. Malo si popustila u drugom setu? Možda Sanjina bolja igra u tom momentu ili da sam ja malo više popustila, ne znam, to sam moram kad sam malo sabar utisi. Dobro, a Sanja, možeš ti, dobro, htjela si da budiš koja treća, četvrta, ali ajde, sad pričamo o tom meču, šta je tu presudilo? Ako možeš samo malo bliže zbog ovog mikrofona. Pa, Tara je super igrala, obe smo dobro igrale, međutim, moj prvi set, strašno sam ga loše odigrala, onda sam se druge vratila i... A u meč taj breku... Bilo je dosta grešaka, obe ste grešile. A u taj breku smo obe grešile, podjednako, ali i borbeno... Koja je greška više, manje? Da, da, da. Tara je malo više. Da, to sam i snimio, pa će vidjeti gledalci. Gledalci. Čitalci, ajde, posetio si, da, da, da. Ko će sad, Teodora? Ajde. Čestitam ti na tituli. Kakvi su tvoji utisci iz ovog finala? Koliko ste igrali? 2 sata i 10-15 minuta, tako nešto. Malo samo bliže, jer ja ne mogu da... Ti dobro. Jeli, šta je tu presudilo? To što sam se ja napokon probudila nakon prvog seta. Aha, a mislim da si se probudila u trećem gemu drugog seta. Da. Kad si, nisi imala trag, jel' tako? Da. A na koga si se naljutila? Na sve sam sebe. I onda si onako pustila ruku i stvarno si zaigrala boje. Da. Laro, ti si stvarno igrala fantastično i mislim ne bi bilo nezasluženo i da si ti pobedila, stvarno, super si igrala. Šta misliš ti da je presudilo? Pa neke glupe greške, na primjer dobro napravim poen i onda napravim neku glupu grešku. To smo odgovorili. Kad je to? Da. Drugi, treći set? Pa trećem setu najviše. A kako si ti zadovoljna ovom letnjom sezonom, sad se završava još, koliko još, 3-4 nedelje? Kako si zadovoljna ovom godinom svojom rezultatima? Pa, dobro, zadovoljna sam, da. Vrlo opširno. Sanja, nadam se da će biti malo opširnije. Ja ne mislim o ovoj sezoni. Ne, da. Šta si već zaboravila? Pa... Je moglo bolje? Jedino se sa njom se sećam, što smo igrali dubl državnog. To ste osvojili. Dalje... Dobro. To ćemo da prećutimo. Evo, dalje. Dobro. Teodora? Ne znam. Sanja već rekla ili... Da, uglavnom. Ali dobro, bilo je i drugih stvarno odličnih rezultata i na međunarodnom planu. Da, da, ono što smo već pričali. O tako, prokuplje? Da. Sanja! A sada si u poslednje vreme isto bila odlična. Finala i tako to. O, deco, deco, Tara, samo ako možeš bliže. Tara, ti si dobro igrala ove sezone. Pa ja sam dosta trećih mesta, pa me je zezdao čak jedan drugi. I kad god nešto treba meni... A danas si četvrta, dobro. Da, kad god treba nešto meni, on kaže, evo opet ova treća, ali dobro. Ipak su to deca godine dana starije, ali opet shvatam ko moje sestre, tako da tu i nema problem. Da, da, ti si ovde jedina 2006, ali tako? Da. Da, da, da. Međutim, to su bila i prve kategorije, ili tako? Da. Da, da, da. Super. Eto, hvala vam puno. Znam da ne volite puno da pričate, ali nije bilo loše. Hvala, hvala puno. I srećno dalje. Ništa.